Kako mu je emisija pitanja novinara, Filip Car otišao je do garderobera kako bi uzeo svoje stvari od Dalile Dragojević, pa je tom prilikom izbio haos. Šta je bilo? Pitala je Dalila. Marš napolje, rekao je Car, pa je izbacio iz garderobera. Šta radiš u mojim stvarima? Ne diraj mi lične stvari, ovdje nema ništa tvoje, drala se Dalila. Ova majica nije moje, upitao je Car. Marš tamo, džukelo pokvarena, malo pre sam ti oprala stvari i stavila omekšivač, rekla je Dalila. Što mi to nisi rekla? Ne, ti mi se kurčiš, rekao je Car. Odakle ja znam gdje je tvoja narukvica? Vratit ću ti sve što si mi poklonio i sram te bilo za ovo ponašanje, drala se Dalila na Cara.